relativno na brzinu kako biste imali pravu informaciju direktno od ljudi koji su... Ja znam da ste dugo čekali ovaj moment i da vam kažem da je račun odblokiran, da možemo normalno da registrujemo igrače, da je uloženo puno truda, ljudi su puno radili da bi se dogodio ovaj moment koji vam upravo sada iznosim. Moram da naglasim da smo mi ovdje došli prije 2 mjeseca, da smo zatekli situaciju koja je izuzetno teška, ona će biti i svakako i u narednom periodu jako teška, ali sada je najvažnije u ovom trenutku da je to sve, bar u ovom trenutku, onako kako treba i da normalno možemo da funkcionišemo i treba da se, pored ovih problema koje smo sada imali, treba da se okrenemo onom što je možda i najvažnije za ovaj klub, ne najvažnije, ali svakako veoma bitno, a to je da u sredu počnemo utakmicu onako kako i treba i da pokušamo sve da postižemo dobre rezultate. Kažem vam, bilo je jako teško, ljudi su puno truda uložili da se odblokira ovaj račun. Stanje je bilo tako kako i vi znate da je bilo, veoma teško, nasledili smo to i stoga mislim da ne treba sebe da preveličavamo što je se ovo desilo, ali da je uložen veliki napor i da je to sada sve kako treba, onda mislim da ipak svi ljudi koji su radili na tome zaslužuju bar koliko toliko čestitke. Uspeli smo da skinemo blokadu računa Fudbalskog kluba Crvena zvezda, iako je bilo jako puno problema, što je s jedne strane bilo i za očekivati, bilo je logičnih, a bilo je i puno nelogičnih problema. Međutim, kad smo došli kao radna grupa u Fudbalski klub Crvena zvezda, nasledili smo blokadu od 1.400.000.000 dinara i ta blokada je trajala neprekidno preko 300 dana. Naše jutrašnje stanje je bilo u blokadi 98.800.000 i nešto hiljada dinara. Noćas je gospodin Branko Radujko i gospodin Antić uspeli da naprave konstruktivan pristup sa borcem iz Čačka, tačnije da ih uvere da imaju poverenja da čim skinemo blokadu da ćemo izvršiti plaćanje i to je noćas negde oko 1 sat dogovoreno. Borac iz Čačka je jutro skinuo negde posle 9, 13.133.000, tako da smo bili ostali na blokadi 85.718.000, a nakon toga smo od 10.50 u 12.15 imali blokadu 74.158.000, jer je umeđu vremenu skinuto još 11.280.000 drugih poverilaca u blokadi. U 14.25 smo imali blokadu 65.609.000, jer je Eurobanka skinula 8.540.000 i na kraju u 16 časova Marfin banka je skinula još 41.953.000, tako da smo ostali na 23.648.000 blokade. Tu blokadu smo skinuli i u toku je sada ta cela tehnologija uplatom sredstava koja smo obezbedili jednim delom iz transfera Maksimovića, drugim delom od sredstava Gazproma, tako da smo izvršili deblokadu računa. Za finansijsku blokadu, znači izdvojili smo 23.949.774,21 dinar, obaveze prema NIS-u iz prethodnog perioda određene pozajmice 17.463.182 i odmah smo nakon toga nastavili da skidamo sportsku blokadu. Za sportsku blokadu smo platili 44.750.373,88 dinara. Vi ćete kasnije od gospodina Nikolovskog dobiti tačan pregled šta smo izvršili i šta smo platili po imenima i prezimenima, da bi vi mogli da vidite o kakvoj se strukturi ovde ljudi radi. Ono što moram da istaknem da smo platili borac iz Čačka 13.124.000 dinara odmah nakon skidanja blokade. To ističem iz prostog razloga što znam da Crvenu zvezdu fudbalski klub bije određeno nepoverenje od strane poverilaca, da su oni
na neki način ljudi koji ne veruju jer su u prethodnim periodima imali razna obećanja. Isto tako od klubova smo izmirili Jagodinu 2.200.000, Javor 979.000 i da vam ne čitam dalje, vidjet ćete kompletno strukturu tih 86.163.330 dinara. Time su se stekli uslovi da Crvena zvezda može da registruje ili licencira, kako god hoćete nazovite, ovu proceduru koja nam je potrebna u sportskom delu. Znači, danas smo skinuli finansijsku blokadu, skinuli sportsku blokadu, stekli uslove da se normalno registrujemo i ja moram da izrazim i ličnu zahvalnost, a i u ime fudbalskog kluba Crvena zvezda prema gospodinu Tomislavu Karadžiću i svim ljudima u Fudbalskom savezu Srbije koji su imali sluha i poverenja da nam pomere ovaj rok. Naravno, nije se radilo samo o Fudbalskom klubu Crvena zvezda, ali mi brinemo o našem problemu. Takođe sam zahvalan i gospodinu Đuriću koji je danas dao jednu ovako dobru izjavu, interesantnu izjavu da Crvena zvezda treba da bude u situaciji da registruje igrače. To jeste naš veliki sportski rival, ali mislim da kad smo u problemima onda možemo i da sarađujemo. I stvarno hvala na jednom takvom razumevanju. Mi mu želimo uspeh u ovim njihovim izbornim aktivnostima koje ih sada čekaju u Fudbalskom klubu Partizan. Što se mene lično tiče, a verujem i svih ostalih kolega u Fudbalskom klubu, znaćemo da pamtimo ovako jedan dobar gest i to popravlja naše odnose koji treba da budu dobri. Po jednom lekarskom izveštaju je sve bilo u redu, po drugom dopunjenom lekarskom izveštaju Zavoda za sport nije baš sve bilo u redu, nego su se tražili naknadni pregledi. Ti naknadni pregledi su obavljeni i ja mogu da kažem da je gotovo sve u redu, a gospodin Kokeza će vam dati još veće, šire detalje. Kad kažem gotovo sve u redu, ostaje još provera holtera i praćenja, pošto se radi o nekim sumnjama vezanim za srce, ali sa vrlo visokom verovatnoćom možemo da kažemo da je igrač, barem što se tiče zdravstvenog stanja, ispravan. Oko Daude, pa pošto ste vi izveštavali da je čovek bolestan, te nije bolestan, mislim da je prvo nekorektno da izveštavate tako prema samome igraču, jer on čovek živi od toga sporta i mislim da je malo bez veze da se priča da li je neko bolestan ili ne, ako to nije provereno. Evo ovde imamo izveštaj od lekara koji potvrđuju da je Abiola Dauda sposoban da igra fudbal i da može da nastupa što se tiče tog dela. Ono što ćemo u toku dana znati, to će vam reći sportski direktor, mi razgovore, neke detalje u toku dana vezano za transfer Daude, znači do večera ćemo zvanično znati da li je Dauda registrovan za Fudbalski klub Crvena zvezda i da li će u toku nastavka prvenstva nastupati ili ne. Ali što se tiče zdravstvenog stanja, nalazi su u redu i sa te strane nema nikakvih problema. Bukvalno potpisali igrača u 5 do 12, zadnji dan prelaznog roka, i ostalo je na tome da mi u ponedeljak moramo da zatražimo naknadno transfer od FIFA. To može se desiti da dobijemo. Velike su verovatnoće da ćemo to dobiti, ali postoji i taj mali deo gde možemo da ga ne dobijemo. Da ne bi ispalo sutra ponovo neka neozbiljnost ili ovo, bolje da se upoznamo sa tim nego da se ne upoznamo sa tim detaljima. Zato što smo u 5 do 12, ne znam da li znate kako funkcioniše TMS, kada se okače podaci sa naše strane, moramo dobijemo od Švedskog fudbalskog saveza potvrdu. U 5 do 12, pošto su Šveđani zatvorili prelazni rok, u 5 do 12 nismo našli nikog u Švedskom fudbalskom savezu, oni nam nisu odgovorili potvrdno, tako da sve imamo na svojoj strani da to dobijemo, ali realno može da se desi ovo o čemu pričamo. Ko je kriv, nije niko kriv, nego jednostavno tako se može da dođe do toga da se tako desilo. Da se zahvalim, mada je to
gospodin Čović već uradio, da se zahvalim tim klubovima i moramo da shvatimo i njihovu situaciju da nije ni najmanja laka, ali naša je svakako daleko, daleko teža, jer morali smo iz svega ovoga da izađemo i kažem vam, mi ćemo nastojati da nikog ne obmanjujemo, mi ćemo nastojati da naše obaveze ispunjavamo u nekom određenom roku i hvala im što su imali ipak razumevanje, bez obzira što se ovo desilo ovog zadnjeg dana prelaznog roka. Niko od nas, ne prelaznog roka, nego situaciju u kojoj smo bili, niko od nas to nije želeo, ali jednostavno tako je nalagala situacija. Neki mediji su pričali o tome da smo mi dobili 4 miliona evra para od Gazproma. I to je super, samo da je tačno. Znači, prvo nije tačno. Nismo još dobili od Gazproma ništa, jer je bilo administrativnih problema. I tu uopšte nigde nije bilo propusta niti greške od strane Gazproma. Ti problemi administrativni su bili vezani za nas. To je razrešeno, ugovori su razrešeni, aneksi su razrešeni i mi sad očekujemo da možda već u narednih 10 dana počnu da nam stižu kontinuirani prilivi od Gazproma u skladu sa ugovorom. Ali, znate šta, 3,5 miliona plus 500.000, ajde da kažemo 4 miliona, Gazpromovih ne mogu da reše problem 50 miliona. Mogu da rešavaju sukcesivno. Ono što je budućnost, finansijska budućnost Crvene zvezde, to je unapred pripremljeni plan reorganizacije. Mi od toga ne možemo da pobegnemo jer, ne zaboravite, počeli smo od 48,5 miliona, 4,5 miliona evra je skinuto. Nepovratno skinuto, znači to je ostalo na 44 miliona. Nešto smo i platili, kao što vidite, i ovako, nešto smo plaćali i u prethodnim danima, koliko smo mogli, kroz račune koji su nam potpuno blokirani. Ne mogu da vam opišem kakvi su komplikovani razgovori bili sa bankama, koje imaju razumevanje i nemaju. I naravno, stalno se vraćaju na prošlost, ali nama je obećano da će biti ovako, pa nije bilo, što mi kao novo rukovodstvo, ajde, ne možemo da snosimo tu odgovornost. Međutim, na kraju smo uspeli da se dogovorimo i ja sam im zahvalan na tom razumevanju, ali mi smo samo rešili jednu stvar. Čeka nas sistemsko rešenje, čeka nas dugoročno rešenje, koje ne verujem da može da se meri mesecima, samo već godinama i to naravno u zavisnosti od toga kakav se plan napravi od 5 do 7 godina kroz unapred pripremljeni plan. I bit će tu još drmanja velikih problema. Sledeći udar može da bude ovo licenciranje međunarodno, kod FIFA. To je negde mart mesec. Znači, moramo da budemo realni ljudi. I ja barem nisam primetio da neko od nas bilo šta hoće da sakrije od vas. Ali sam primetio određene varijante, izvinite što ću tako da kažem, možda medijskog egzibicionizma, u smislu da nam se poturi informacija koja nije informacija, koja nije tačna. Tog dana kad je puklo, to je dobra vest u svakom slučaju, ja ne zameram, ali kad je puklo da smo mi dobili 4 miliona evra, mi smo tog dana dobili na račun još 100 miliona dinara blokade. Znači, ja samo molim da budemo potpuno na istoj strani i da imamo jedan zajednički pristup, a barem što se mene tiče, nema ni jedan razlog da bilo šta bude sakriveno. Pri tome vama sve to piše, draga gospodo, ne vidim dame, u izveštajima koji su vam podelili. Taj izveštaj se ništa nije promenio. Promenio se za ono što smo platili. Znači, vi sve to imate i ne treba ništa da izmišljate. Samo vas molim u tom delu da budemo konstruktivni. I mogu da kažem da Petković najprijatnije i realno dokazao je da nam u ovom trenutku da će nam značiti mnogo. I igrom, i iskustvom, i ponašanjem, i stavom. Garrido u principu nije mnogo igrao sa prvim timom, došao je malo kasnije, priključio se zbog reprezentativnih obaveza, igrao je zadnju utakmicu sa Šahtjorom i realno, mislim i ja, a čini mi se da je i trener Janković danas dao izjave u kojima kaže, mislim da smo dobili dobrog igrača i da će nam mnogo značiti, ne u ovih 15 utakmica, nego realno planiramo, pošto je 22 godine, planiramo
na njega u naredne 2-3 godine. Mislim da smo dobili kvalitetnog i dobrog igrača. I kao dečka, i kao sportista, i kao igrača. Mislim da je pozitivna, da su se uklopili jedan i drugi perfektno u sistem i u naš tim. Ono što sam, ja sam dobio puno poverenja od gospodina predsjednika, gospodina Dragana Džajića, a normalno i od Saleta Jankovića, što se tiče sportskog dela, da odlučujem ili na moj predlog da dovodim igrače. Ono što sam video, mislim da će nam on mnogo koristiti, da je odličan špic, da nije tako ne bi ga ni preporučio. Znači, realno i jednog i drugog sam ja preporučio, predsjednik mi je to odobrio bez ikakve suzdržanosti i mislim da, nadam se da nisam pogrešio. Mislim da će se uklopiti u naš sistem igre, mislim da je kvalitetan igrač. Žao mi što se ovo dešavalo sve u ovih par dana, ali dobro, bolje i da isproveravamo sve i da budemo na miru, da bi svi bili zadovoljni, da bi svi bili na miru, da se ne vraćamo na igrače koji su u prošlosti imali problem zdravstvenih, bolje da isproveramo i mislim da smo to dobro uradili. Samo da vam podelim ovaj papir.